Pozdrav svima ljudi, dobrodošli u moj novi video. Kao što znate, danas je petak 13. To je dan u kojem ubice, u kojem se dešava jako puno smrtnih slučaja. Kao što je, na primjer, da se desi da se pojavi Jeff, da se desi da se pojavi Jason, tako takvi likovi. I, puno njih. Ako uhvatim kamerom nekoga od ubica, ako ne preživim, morate ostaviti like, ali nemam pojma. Možda i neće ni primetiti. Nemam pojma, ja. Ne. E, Lazar, ako gledaš ovo, ja mislim da ono što je bila, da si se zezao ono sa Jeff, kao da te povuku i to, zapravo si se povuku sa granom. Ja mislim da je to ipak istina da Jeff postoji, ali ako hoćeš danas da ga uhvatiš nekog od ubica, laseri, moraš da mi saslušaš. U 12 ili nekoliko tako sati, ta ubica će se pojaviti. U kasnu treba da se pojavi, pošto za nju ne smiju, zato što ima puno ljudi. Tako da, ljudi, možda ću vas snimiti, ali ne znam. Tako da zasigurno ne znam, ali vidjet ću. A mi se vidimo u današnjem klipu možda. Voz, a može biti i voz.